aspettano. International Tribunal Međunarodni krivični sud za bivšu Jugoslaviju zaseda. International Police Yugoslavia Advert. Please be seated. Izvolite, sedite. Registraru, you please. Predsjedavajući sudija, molim sekretara da najavi predmet. Sekretarijat, dobro jutro, časni sude, ovo je predmet IT-0690A, tužilac protiv Ante Gotovine i Mladena Markača. Predsjedavajući, hvala. Da počnemo tako što ćemo proveriti da li audio oprema radi kako treba, gospodine Gotovina. Možete li da me čujete? Vas pratim, hvala. Thank you, Mr. Gotovina. Hvala, gospodine Gotovina. Gospodine Markač? Hear me. Čujete li me? Ti časni sude. Thank you, Mr. Markač. Hvala, gospodine Markač. Da se sada strane u postupku predstave, da počnemo od tužilaštva. Tužilaštvo. Dobro jutro, časni sude. Ingrid Elliot danas zastupa tužilaštvo. Danas je sa mnom još jedna koleginica, Nema Milanija, i naš referent za predmet, gospodin Colin Narod. Predsjedavajući, hvala. Counsel for Mr. Gotovina, please. Molim odbranu gospodina Gotovine da se predstavi. Odbrana, dobar dan, časni sude. Gospodin Kiho, Luka Mišetić i general Metro zastupaju generala Gotovinu. Predsjedavajući, hvala. Molim sad odbranu gospodinu Markača. Odbrana, dobar dan, časni sud, dobar dan svim u sudnici. Gospodin Markač zastupa gospodina Markača. Predsjedavajući, hvala. Kao što vam je svima poznato, u skladu sa pravilom 65 bis B pravilnika o postupku i dokazima, neophodno je da se statusna konferencija sazove u roku od 120 dana od podnošenja najave žalbe i potom u razmacima od najviše 120 dana od poslednje statusne konferencije, a za svakog žalioca koji se nalazi u pritvoru Međunarodnog suda. Statusne konferencije imaju dve osnovne svrhe. Prvo, one omogućavaju žaliocima da pokrenu različita pitanja koja se tiču same žalbe ili uslova kakvi vladaju u pritvoru. I drugo, statusnim konferencijama se žaliocima pruža mogućnost da se upute u trenutno stanje u postupku. Statusne konferencije takođe Međunarodnom sudu pružaju priliku da se raspitaju za telesno i duševno zdravlje osoba koje se nalaze u pritvoru. U ovom konkretnom predmetu poslednja statusna konferencija je održana 23. maja 2012. godine. Današnja statusna konferencija je zakazana na osnovu naloga koji je iste 4. septembra 2012. godine. Želeo bih na samom početku statusne konferencije da se raspitam za zdravstveno stanje gospodina Gotovine i gospodina Markača. Gospodo, ako želite, ovaj razgovor može u celosti ili delimično da se odvija na poluzatvorenoj sednici. Gospodine Markač, izvolite. Časni sude, vama je poznato da sam ja nedavno imao tešku operaciju i da sam u fazi oporavka. Zdravstvena skrb je primjerena i sada je sve u redu. Hvala. Mr. Markač, you have consented to some medical... Gospodine Markač, vi ste se složili sa time da se određeni zdravstveni izveštaj dostave meni i ostalim sudijama u žalbenom veću. Ja sam veoma zadovoljan što sam primio k znanju da je došlo do poboljšanja u vašem zdravstvenom stanju. Gospodina Gotovina, vi ste uvijek imali manje zdravstvenih problema. Imate li nešto što želite da nam kažete?
Časni sude, hvala na pitanju, sa mnom je sve u redu. Thank you, I'm very pleased to hear that. Hvala lepo, milo mi je što to čujem. Da kažem sada nekoliko reči o proceduralnom istorijatu u ovom predmetu. Dana 20. jula 2012. godine žalbeno veće je izdao nalog da se dostave Dana 10. avgusta 2012. godine gospodin Gotovina je predao podnesak u kojem osporava sudsku nadležnost žalbenog veća da razmatra alternativne oblike krivične odgovornosti. Dana 10. avgusta 2012. godine gospodin Markač se pridružio podnesku gospodina Gotovine i o podnesku će odluka biti doneta blagovremeno. Sada bih želeo da pitam strane u postupku ima li još nekih pitanja koje žele da pokrenu u ovom trenutku. Najpre da čujemo tužilaštvo. Tužilaštvo, ne, hvala časni sude, predsedavajući, hvala. Da čujemo sada odbranu gospodina Gotovine, branilac Kihov, samo ukratko časni sude. Stranama u postupku je poznato da žalbeno veće radi ozbiljno na ovom pitanju. Postoji nekoliko pitanja koje smo mi obradili u svojoj argumentaciji koju smo dostavili veću i žela bih da znam može li da se odredi neki vremenski rok za konačnu odluku, premda naravno znam da veće ima da rešava veliki broj pitanja. Predsedavajući sudija, gospodine Kiho, čim budem mogao nešto da vam kažem, budite bez brige, preneću vam to čim nešto budemo znali. Predsedavajući, da čujemo sad odbranu gospodina Markača, odbrana... U ime gospodina Markača mi nemamo nikakva pitanja koja bismo sada želeli da pokrenemo, predsedavajući sudija. U redu, pošto nema nikakvih drugih pitanja, došli smo do kraja današnjeg postupka. Želeo bih da se zahvalim stranama što su prisustvovale statusnoj konferenciji i sada je proglašavam završenom. Molim da se ustanu.